Dobrodošli u Slobinu kuhinju. Danas ćemo praviti pletenice od testa. Znači, šta nam treba za pletenice? Treba nam 4 šolje brašna, 2 jaja, 350 do 400 ml mlijeka, nadošli kvasac, 1-2 kašike jogurta, kaška šećera i kaška soli i stavila sam 50 grama batera i 1-4-5 kašika ulja, onako malo da se rastopi i počet ćemo da zamesujemo testo. Prvo ćemo staviti mlijeko i 2 kašike jogurta da nam se malkice zamlači. Stavimo jaja. Dodajemo ulje i bater i promešamo. Zatim dodajemo mlakasto mlijeko. Nadošli kvasac. I šećer i promješam. Sada ćemo davati postepeno brašno. Sada ćemo nastaviti da zamesujemo rukom. Dodajemo ostalo brašno i zamesit ćemo rukom. Testo ćemo dobro da izradimo. Ako vidite da vam je previše mekano, možete dodati još jednu kašiku brašna, tako da dobijem jedno glatko mekano testo. Meni je ok, odvaja se, ali svakako je još mekše, tako da ću dodati onako malo još koliko se počne dobro odvajati od zidova. Kada smo testo dobro izradili, sada ćemo dodati malo ulja. Posipite dozgo i malo testo nauljiti. Pokriti ga sa celofanom i krpom i ostaviti jedno pola sata na toplom mjestu da naraste. Testo nam je narasno, sada ćemo da smijemo brašno i okrenemo ga. I izradit ćemo ga. Znači, testo izrađujemo. Thank you.
Sada ćemo da uzmemo malo sasvim ulja i ovdje ćemo da razlačimo svaku u neki prut. Znači tri u jednu pletenicu dolaze. Znači, ovo je lako i jednostavno možete ih u bilo koji oblik da ih oblikujete, kao pletenca, kao čvor, kao kiflica. Tu je maltene sve isto. Meni je nekako lakše na ovaj način da ja njih formiram. Znači, ovo sam rešila da napravim u neki drugačiji oblik. Znači, tako sam je razvukla, ono u drugu juvku. I tu ću da stavim malo sir. I pokušat ćemo je urolati i napraviti jednu veću kiflu. Znači, sad ćemo je urolati i vidjet ćemo šta ćemo da dobijemo. A nema da pogrešite. Kad svako je testo dizano na svaki način dobro. Znači, tu smo rolali, ovdje ćemo malo da isečemo, ne skroz do kraja, ali eto. To je veća kifla. Sad ćemo iseći ovako u malo trougove, tako da dobijemo ovako. Na jedan drugi način. Pokrićemo celofanom i ostati jedno 20 minuta pre pečenja, ali morat ćemo da ih namažemo sa žumancem od ozgo i posuti susamom. Pečemo ih sada na 220 stepeni Celzijusa. Mekane. Ko pamuk. Možete ga jesti mjesto hleba u sve. I ove sa sirom također. I one su super. Sad ćemo da prelomimo jednu. Tako su još vruće. Mekane. Hvala vam, dragi moji, na vašom suportu i na gledanju mog videa i vidimo se u nekom sljedećem receptu. Hvala puno i budite mi živi i zdravi do sljedećeg gledanja. Prijatno!